dobro nam došlo i dajte zaposlite nam malo i uši da upotpunimo uživanje. E, malo ste nam se promenile, ali uvek na bolje. Tako je, pa ja se trudim zaista da svaki put eksperimentišem i da dođem u drugačijem stilu. Lepo, jednom da nam dođeš sa mitar miris šiškicama, čudo da napraviš. Pa ne znam, mislim da ne bih. Pa dobro, na šta si onda spremna zarad uspeha? Pa spremna sam dosta, što se karijere tiče, ali naravno da postoji neka granica. A i ćelavost je neka granica. Pa ne bih se ušišala ćelavost, sigurno. Što bre, češljaš se sa peškirče, daš prostora muvama da malo odmore, a? A ti si malo ofenserica, a? Pa generalno ne pratim toliko trendove, pratim, mislim, slušam svoje telo, sebe i generalno se time i vodim. A jel tebe vodi neki sport, ali neko ovaj naš dizanje pečenja slobodnim stilom? Teretana. Smatraš li da je to mučenje vredno svega? Zarad ovoga vredi izdržati. Tako je, ljubite čika Sale Popović. E kako, ona naučila sve lekcije iz grandovskog vaspitanja. Ajde, čujemo malo i tebe. Aha. Ovde? Možeš i ođe ako ti je lakše. A, dobro, dobro. U stvari ti možeš da zavuče svugde kad imaš tu liniju za sakrivanje i za tanje banderice. Moja linija, evo sad sam je dovela u red zadnjih meseci, pošto sam onako, mislim, dobro, to srećom niste videli ni u prvom krugu moje izdanje od prošle godine. Pa to je normalno kad ono, žena se porodi i tako dalje, ostane uvijek taj neki višak. Meni je baš bilo ostalo 15 kg viška, tako da sad srećom imam manje nego što sam imala pre trudnoće, tako da sam baš zadovoljna, eto iskreno. I tebi je to bila muka? Kako ne, to mi je bio najveći problem u tom trenutku. Po toj logici ja ceo život mogu da nazovem trenutak. E, a kako si uspela brzinski da se steš? Trudom, mislim ne može odjednom, to ja bih sve, da, ako mogu odmah, bilo bi idealno preko noći, ali... Preko noći može samo da se još ugojiš, sem ako ti je umjesto Vučića u frižideru Jean-Claude Van Damme. U tom slučaju Van ne dam. E, a kršiš li ponekad tu tvoju detu na jekavskom dijetu? Mada danas ako se uspješno završi snimanje, častit ću sebe. E, a nas ako se sete, sete. A ti si beš oftalmolog? Po struci, mislim, završila sam za kuvar, kulinarski tehničar, to mi je prva ono srednja škola koju sam završila, posle sam se ja kvalifikovala za tehničar optike što smo prošli put pričali. Pa da, kad su oči gladne moraš da poradiš na njima da središ liniju. Da, nego koliko si se bavila kuvanjem? Kuvanje, sa 18 godina sam radila 3 godine u kuhinji. A jesi li to skroz batalila da te ove fenserajka ne zezaju? Čekam još ćerkica da poraste, onda ćemo zajedno da sad je još probirljiva, pa mi to pravi problem da nešto malo više spremam. Spremi slobodno nešto nama da ne ispadneš iz forme. E, a kako praviš suljpak? Ma da sam više tip ono za italijanske te neke paste, to mi je paste, inače najviše volim, tako da sam tu ekspert. Ja obožavam paste, da dam keru pa da navalim na sarmu. Svi kao, joj, znaš sarmu, to ne može biti lakše, pasulj, pa to... Ostaviš i samo je bitno da u stvari imaš vremena da sediš kući za ta jela, a ovo ostalo je banalno. Ne brini se, mi imamo vremena da sedimo u kući dok žene spremaju jela. Multitalentovani smo za to. E, jesi li ti isti slučaj kao koleginica? Pa nije isti slučaj. Lele, pa kako ti misliš da smuvaš budućeg muža? Pa dobro, vreme se promenilo. Mislim, koliko ti imaš sad godina? 23. Dobro, ja sam čitavih 11 godina starija. Pa verovatno ćeš do koju godinu. Da, mada izašlo iz mode. Ne, izašlo iz mode. Kad sam ja imala 23, još je bilo jole moderno kao to kuvanje, kao žena da ima smisla za kuhinju, to je sad evo ja ne znam da li ko više kuva, i one koje stvarno koje se bavi kuhinjom, zato što svi poručuju, svi ono dostava, ubrzan je tempo života, tako da malo sam opušteno. Ako baš neki bude vredan toga da se ti pa da zapneš, može. Pa dobro, ima velike šanse da se smuva sa dostavljačem i da reši probleme. Zato momci trku dostavljače, kakav crni IT sektor, kakvi bakrači. Definitivno si odustala od kujne, a? Ali ima vremena, prvo karijera. Da. Ok, ali kad vidiš sljedećeg bavi, ima da tražiš kulinarske savjete od koleginice, samo tako. A vidi ga kaki, ali se širi ko korona, je. Nije više u cvetu mladosti, ali drži se. Bukvalno da, kako sam ušao, bukvalno smo ako babe sad u fazonu sad, znači 30-ta već. To je to, sutra već. Najbolje godine za to tvoje izigravanje Tarzana u smokingu. I jel kod tebe mora žena da zna da kuva da bi je voleo svim svojim stomakom? Ne mora, to radim ja. Opa, izvini, Jamie Carapanjo, nismo te prepoznali. Prozivam ja Jamie Olivera da možemo nas dvojice jedan na jedan, ali
ja pravim ono, ispražem piletinu i smatram sebe ekspertom u tome. Pa za određene vrste piletine ti verujemo, gosan zerbiše, tarzaniše. A vodiš li računa šta klopaš? Ne odim stvarno računa šta ću da... A ko ti dade ideju da obučeš sako na golo zmicko ti telo? I gledam ovaj sako, rekao, vrati, nisam ga nosio ono 5 godina. Daj da ga probam. Kao šta ću da kombinujem? Jedna košulja neopeglana, druga košulja neopeglana, rekao, nemam vremena za te stvari, može samo sako preko, rekao i... A vi, devojčice, ko vas šiša, uzdišite kad nećete da priđete. A ti, Gosan Popović, uvodiš li računa o liniji? Naravno. Al krivo li nije? Uvek. Dobro, a doklen bi išao zarad svoje karijere? Do Niša. E, cenimo da si zoološke prirode, kad ideš u šoping stavljaš zmiju novčanik, da ti se ne omakne da potrošiš koju paricu, je. Evo, ja sam malo težak da se pokrenem po tom pitanju, ovo me supruga natera da idemo da kupujemo, ja bi tu uvek nešto sve jedno te isto, ja sam po tom pitanju baš dosadan. Jes, što da kupuješ kad će ti posle prve večere već biti tesno? E, a pa što onda ideš sa ženom u shopping? Moram da pođem da pratim, da ne odu sve pare onako, da je izvlačim iz radnje pa onda usput kupim ja nešto. Lele, bolje da si oženio bankomat, on ponekad i daje. A imaš li ti problema sa kuvanjem? Moja supruga je poreklom sa Kosova. Tako da bilo bi onako čudno da ne ume da kuva, da ne ume da razlači razne pitice, kiflice i tako to. A s druge strane, obzirom da sam ja rastao u Bosni, a te dve kuhinje su slične, našla sam se. Ljubav ide preko žarnica. I da se ne zaboravi... I pitica. A kako deči se reaguju na taticu na TV-u? Ma, oduševljene su, mlađa, samo hoće da gleda Zvezde Ganda, uz to se uspavljuje, neće da gleda crta, nije hoće samo Zvezde Ganda da gleda, premotava, gleda i tako. Uzele su dva mikrofona, ono što obećali i pevaju. Branko Kockice, prevaziđe si. Saša Popović, Rulus. E, ti planiraš dečicu? Pa, trebalo bi. Do tad preferiraš žensku dečicu od 18+. A kad ćeš da se ženiš, be? Ali do toga je baš onako dugačak i trnovit i ozbiljan put. Ne, to je kad se oženiš, a pre toga je lepo. Pa kakvi su ti planovi? Smo on ja na sceni i onda ga zaprosim. Jest, ali on ti je malo oženjen, a i ne bi bilo pametno da tabloidi napišu šumadijski Tarzan zaprosio Sašu Popovića. A i kažu da to nije prirodno, je. Pa znaš kako, ja sve što radim, radim prirodno. Nemoj da pričaš svašta, nagrdit će te tabloidi. Mi smo javne ličnosti, pod navodnicima, uvek najgori. Posle nam je đavo kriv kad još nakite sa dodatnom booster dozom pljuvačine. Ja pošao da čitam pljuvačinu o sebi. A koja ti je najomiljenija novinarska pljuca? Pa dobro, bilo je tu nekih uvreda, onako glupih. Ja volim kad me onako neko lepo isprozio. Neće da kaže, meni je rekao, najteže mu je palo kad su mu napisali da je debel. Uuu, to ga je dotuklo. A je li istina? Oj, onda me pukao kompleks i samo sklekuvi teretana, piletina. Da, zbog tog komentara se meni život promenio, znači... Ajde navali piletino da reši probleme sa linijom. Znaš, kakav je bio komentar? Kaže, izgledaš isto kao Aleksandar Popović. I onda je on... Rekao, ha on, sad ćete vi odmah steroidi, sad ću ja treniram. Proteini, i proteini sve i za 3 mjeseca. Pa jesi li lupio šamar tomu što ti je to napisao? Ja, i lupio sam dislike. Uuu, toga sigurno više zabolelo. Momci, hvala na iskrenosti. I srećna veritba. Hvala vama. Hvala vama. Ništa, braćo, ali ovim ljudima dugujete naklon do poda. Publika za primer. Ne baca petardi baklje, ali uvek je vatrena. Spremna da vas podrži i vrati u formu. Pa da čujemo koliko je to lekovita.
još jedan dokaz da njeno veličanstvo pesma najbolji je lek za dušu. A kad si u kafani i za gušu. A vreme da čujemo da li je pronađen lek i za bolje podnošenja kritika žirija. Dobro, dobro. A jesi li ti pregoreo dok si slušao komentare žirije? Pa eto, bilo je neki mali problemčić, ali sve je uredno, dobro je, legla mi je pjesma, drago mi, očekivao sam 6-6, jer Miloš je ekstra pjevač, mislio sam da ćemo obojica direktno, jer baš smo dobri bili na probi, očekivao sam, ali eto, Bože moj, ja njemu želim sreću u baražu, naravno. Ko to kaže, ko to laže, loše ići u baraže. Naročito kada sale dalje ide, kaže. Pa šta te je omelo za tu šesticu? Pa nisam znao šta će se desiti na Bini s glasom, ali eto, dobro je sve ekstra. Želim da čestitam njemu još jednom. Bilo je, mislim da je on zadovoljan svojim nastupom, ja sam isto zadovoljan. Svi srećni, zadovoljni, ali kad već imaš problema sa glasom, pojedi neku afričku šljivu ili domaći oraj ili kikiriki, kad dovatiš visoko C da ti nikad ne pada je. Ajoj. Nešto ćemo smisliti, ovo ti je dobra ideja. Au, za ovakav prizor je vredelo živeti. Ženski kompliment je najlepši. Ili ti reče da ne nosiš suknje i da se maneš monik saveta Đorđe Davida i... Hoćeš ti prva ili? Evo možeš ti sleva. Pa iskreno, evo što se mog nastupa tiče, nisam baš najsjajnija bila, niti sam zadovoljna. Koliko sam se dugo spremala za ovo i koliko je to bilo dobro na samim probama, sad nije bilo ni 10% toga. Eto. Otkud i dalje tolika trema? Uvek dobijem neku vrstu uzbuđenja pred izlazak na scenu i ono, prosto me saseče to i eto, desi se šta se desi, ali ajde. Ma ne daj se, i ove iskusnije koleginice imaju sličnih problema. E, trema ti je kao korona i kad je nema, na TV-u je uvek ima je. Nisam ceo dan imala i kako sam krenula da izlazim na scenu, tako odjednom nešto ostajem bez daha, još ovaj pojas. Pa je rekao da, i onda tačno mi je blokiralo tu emociju, ta trema mi je blokirala, koja je trebala da se pojavi u toj prvoj pesmi. To jest da bi interpretacija bila validna i da bi došla do publike, ja moram da ja je osetim. U stvari najbitnije je kad se interpretator naježi od sobstvenog izvođenja. Ali, nažalost, na probi sam osetila to dok sam je pevala. I čim sam je ovde sad otpevala tako, tačno nisam ostavila feedback od same sebe i znala sam da neće biti dobro. Najteže je u stvari kad pevamo, a oni su potpuno ravnodušni. Tu nema nikakve ekspresije, ti ne znaš da li ćeš sa nulom ostati ili na kraju se predomislio neki... Ne mogu da čitam, onda to stvara još dodatno, onako pada nam nivo entuzijazma koji možda dobijemo tokom dana, ali kako tačno ih posmatram. Pa nisu krvopije, ali sljedeći put za svaki slučaj ponesite Bene Lukac i krst, neće se baci. Znaš da te gledaju da se uprati u tebe, ti pogledi oštri. E pa onda ne gledajte u žiri, gledajte gore u reflektore i sve će biti sjajno. Mi eto nadam se da ću u baražu pokazati šta umem, ako ne, Bože moje. Tako je, Bože tvoj, vidjet ćemo te sljedeće sezone. Ne, neće mi biti sljedeće godine, ali svakako da neću odustati od svoje karijere i da ću zapravo dokazati pre svega sebi, a onda i ostalima što ja to mogu. Eto. A mi se selimo do veselih grand deal, pardon, delija. Gosan Popoviću, kako je bilo, kako je bio duel? Odlično, odlično. Ja i Željko smo stari poznanici, stari drugari iz prošle sezone, tako da je nama ovo bilo baš onako super. Odradili smo ga... Za 10 napravili show. To nam je bio najvažniji. Bravo Gosane Mrčivoje, bravo Sale, sve lepo pucao divote. A ti Sale, jednostavan sveden. I ja sam sveden, šta je? Ja sveden, a moj kolega šarmantan i galantan. Šta da vam kažem, nek se raskoš vidi. Nego jesi li vežbao da se brzo presvučeš? Nećemo o tome, uglavnom jesam. Kad imate 2 minuta, ali Sale skrati pjesmu iz inata na 1:40 i onda moram da trčim, eto, vidjeli ste. A vidjeli smo, Crnogoraca trči. Čudo neviđeno. A šta je sve to na tebi? Da ti ne otkrivam koliko slojeva ovdje ima. Ne moraš, mnoge te mesta te slojeve i mi imamo. Sreća pa me nije poslušao, ja sam ga pitao što ne obučeš nošnju preko ovog dela što imaš. Umro bi, Željko bi pao, gotovo bi bilo. Ostali bi od njega samo čvarci. E, najvažnije je da ste vi nama srećni i zadovoljni. Da, pa u suštini, 6-6, rekao je žiri da smo bili odlični, tako da,
super. I zadovoljni. Mi prezadovoljni. Tako je, neko mora da ode dalje, neko mora da ide u baraž, ali... Ja ili on, i nama je, meni je isto. I da je on prošao i da smo sve baš isto. Jeste samo da dnevno plati 20 evra za ležaljku kad dođe na more, a ođe sve nebitno. I kako najbolje opisati tu vašu zadovoljštinu? Što bi se reklo u Crnoj Gori? I to ti je to.